Ja sam voleo da se šalim sa Sjatiši Pavlom. On je ležao u bolnici, dao mu je tadašnji predsednik Tadić sobu i predsoblje. Pa smo ga posećivali. Metodije, novi vladika na Cetinju, je služio mu 2 godine. I dolazili su doktori, sestre, posećivali ga i ja odem, on onako leži slabašan, pa se našali, voleo da se šali. Vaša svetosti, ja bolje pevam od vas, a ono nam kaže, i tačnije, jer ja falširam. Da otpevam nešto doktorima i sestrama da čuju, ajde moga video, otpevam ja nešto pa kažem, gospodo, sestre i doktori, ja sam negde 5. do 7. pevač na svetu. Jeste moga video, ali nisi rekao skok si kraja broja. Takav je bio naš deda Paja. I još jedno da kažem, nije u predavanju. Vi znate da je on imao čekić, nakovanj, klješta, igle, šta sve nije. I umre deda Paja i kaže, srpska sad priča, pred rajem nađe papu koji je skoro umro. A ispred toga pape, prethodni papa, a raj zaključan. I kaže ovaj novodošavši papa, ovome što je predošao, sveti oče, pa što ne ulaziš, pa zaključano je. Pa zar ti nemaš ključeve svetog Petra? Imam, kaže, došao je neki seljak iz Srbije, sve brave promenu.